Kako funkcioniše besplatan prevoz na teritoriji grada Jagodine, to smo već vidjeli. A sada, ovo nije beneficija što snimamo, ovo je nešto opet samo što ima grad Jagodina i njegova sela. To su nasipani atarski putevi. Sa nama je ovdje predsjednik mesne zajednice jednog od najvećih jagodinskih sela, u stvari najvećeg sela Ribara, naš prijatelj Rajče. Pa da čujemo malo neku reč više o svemu ovome što smo ovdje zatekli. Pa, nama su rađeni putevi u dužini od 15 km na celoj površini Ribara. Znači, ostalo možda malo, još 2,5 km, to je rekao predsjednik Dragan Marković, rekao sve će to da sljedećeg onda se završi. Omogućen, znači, on brine, vidi se da brine za poljoprivrednike, omogućen im je prilaz, adekvatan prilaz njihovim njivama. Znači, ovo, sve je bila kaldrma, znači, rupe, blato, znači, ne može da se izvade, ali sad je super. Sada možemo putničkim autom jednostavno da dođemo do svake njive kod vas. Slobodno kao pista za reli. Kao pista za reli, to ste rekli. Odlično. Ovo je bilo nezamislivo nekada postoji. Kako izgledali ti putevi? Ma, katastrofa, to bilo urbine, blato, ne može, pa stalno se žalili, znači, ne može. I nasipavano pre, išlo na pesak, to se prepadalo, sad je tu sa niko urađen, znači, sve podloga i sve urađen. Evo da krenemo malo na tamo da gledamo. Može, može. Zaista, da provjerimo mi kako to izgleda. Zaista lepo. Pa kako nije. Nigdje para, nigdje ništa. Nema, nema ništa. Znači, svi imaju adekvatan prilaz, znači, kombajn, sve, traktori, samo, znači... Samo da rade zemlju i da koriste ove puteve. Pa vidi se da predsjednik brine za poljoprivrednike, jer znam kakva je muka. Znam kakva je muka. A ono što je još interesantno, to su poljski toaleti. Da, da. Pa to urađeno pa pre 3-4 godine. Da. U isto vrijeme kad i putevi, čini mi se. Pa malo kasnije, da. Malo kasnije. Da. I sada poljoprivrednik kada dođe, idemo na, znači, na ovamo. Može da slabom da nema da ide da juri po kukuruzi. Po... Ima toalet koji je u sred polja napravljen. Da se sušira, može ako je vrućina velika. Može, ali da objasnimo zašto nema gore, pa, sad je zimsko, sada, vreme, zimsko vreme, da ne bi da, bome, da ne popucaju borići. Da. Da ne popucaju posude koje služe da, za vodu. Da, i šta kažu meštani, eto vi razgovarate sa njima? Pa kako sa tim potezom, oni duševljeni, šta, pa svi imamo, znači laklo im je, znači znaš kako to propaštavaju mašine i sve, ono, kad je put nije dobar. A sa nama ovdje u Ribaru i Milan Miletić došao da obiđe imanje, znači čuveni rođenko iz Ribara. Milane, nije nekad bilo ovako, putevi bili u blatu? To je mnogo strašno bilo. Ali ovdje je u Ribare šta je urađeno u polje, putevi, to je čudo. Svaki put kod nas u Ostrovo i ovo je popunjen lepo, fino, a to uradio samo naš predsjednik, Dragan, naš predsjednik. On je to uradio, ne samo ovdje, no i celo asfaltirao sve, a ovdje je popunio. Svaki put možda dođeš do njivu i do, ako imaš i bašu, šta imaš da odradiš. Je to samo kod vas u selu ili u svim selima? Ima i druga sela, ali Ribar je izuzetno to urađeno. E, dalje nećeš moći kao u jednom filmu dok ne uzmemo intervju. Dobar dan, kako se zovete i odakle ste? Dobar dan, ja sam Dimitrije Joksić, iz Ribara sam. Gospodin Joksiću, vidimo do vaših njiva ide se putničkim autom. Doduše, ovo jeste Lada Niva, ali vjerojatno i drugim pa, autima dolazite. Pre 20 godina ja sam bio prinuđen da kupim Ladu Nivu. Iz jednog prostog razloga, jer nisam mogao da dođem do mog posjeda putničkim autom. I međutim, zadnjih 5-6 godina, evo, mi smo zadnje, ne znam, pre par godina dobili ovaj put da možemo da dođemo u bilo koje doba i da nadgledamo svoje parcele. Meni je ovdje posjed sa rasadnik sa ružama, tako da dolaze mi dosta mušterije sa strane i ljudi se dive kada vide da mi ovakav put imamo do njiva, a oni, kaže, mi nemamo do svojih kuća, odakle smo i iz kojih se u sve mjesta i sela što dolaze kod mene. Gaze, bare, blato. To je nemoguće, ja kažem, ja sam ovaj deo Srbije prošao uzduž i popreko, ali da vam kažem nešto, ovo što smo mi dobili, ovakav put do svojih posjeda i do svojih parcela, mnogi ljudi nemaju do svojih kuća, do svojih domaćinstava. Stanite malo, ako Boga znate, dobar dan. Dobar dan. Vidimo...
Radovi u toku? Radovi su u toku, spremamo znači sejanje pšenice, iako su vremenski uslovi ovako bili malo nepovoljni, suša. I ono što kiša padne uveče, veter osuši. Veter suši i tako, borimo se sada da to uradimo, Srbija ne sme da bude gladna. Ne sme da bude gladna, a što je ono najbitnije, kako se nekada, kako sad dolazilo do ovih njiva vaših? Pa baš ovaj deo je bio poznat po lošim putevima, tu su bile kaljuge, blato, ljudi su se zaglavljivali, naročito sada u ovo vreme, kasno, u jesen, bili su bukvalno neprohodni putevi. Danas? Evo, danas je to druga priča, ja mislim da je 2012. urađeni su ti poljski putevi. I kasnije. Mada, i kasnije, mada po kvalitetu, to nisu poljski putevi, ti putevi mogu da budu u mnogim selima u Srbiji, nema boljih puteva ni u selo. A mi od ovoga imamo, što vidimo. Od ovoga što vidimo, a mi imamo u polju. Tako je. Inače ovde može, kažu ljudi, putničkim autom da se dolazi. Pa ja veoma često prolazim putničkim automobilom, i to je sasvim kvalitetno i dobro urađeno, ali bi ja ovu priliku iskoristio da apelujem na naše meštane da čuvamo ovo bogatstvo, da to je bogatstvo, putevi, infrastruktura, to je bogatstvo, da čuvamo, da ne izbacamo đubre, da ne iznosimo blato i zemlju prilikom tih poljskih radova, nego da to radimo u okviru parcela, a putevi su za komunikaciju. I čuvajmo puteve koje je grad napravio. Čuvajmo puteve, da bome, to je neko uložio i znanje i pamet i novac da to uradi. Neko reče, pravo je blago ovo što selo ima kada su u pitanju poljski putevi. Pa kako da ne, tu je nekada bilo, nije moglo ni traktorom da se prođe, a evo sad vidite, može i kolima da se dođe, ljudi kad nemaju ove poljske radove, oni obilaze njive i kolima dođu do njive, vide šta treba da rade i posle dođu traktorom. Ovaj put je za poljoprivrednike pravo blago. Pravo blago. Međutim, grad nije samo ovo radio, radio je puno stvari kada je u pitanju vaše selo. Pa, nemamo vremena sada da kažemo sve šta je urađeno u našem selu, ali evo, ukratko. Urađen je dom kulture, napravljena je nova škola, asfaltirane svi putevi, znači do svake kuće, asfaltirani putevi, uveden gas, voda, nova ambulanta, nova apoteka. Teren za male sportove, veštačka trava. Urađeni su ne samo jedan, teren za male sportove, na velikom stadionu se rade svlačionice, iza škole isto je urađen teren sa asfaltnom podlogom. Jel to vaše selo ima protekciju ili tako je svuda u Jagodini? Tako je svuda, ja mislim da je svuda u Jagodini, u svakom selu. Međutim, grad Jagodina ne vodi računa samo o velikim selima. Selo Dražmirovac, koje pripada gradu, jeste jedno od manjih sela, a i tu su poljski putevi nasipani. Je li tako, gospodine Dobrosavljević? Nasipani su poljski putevi i to je olakšalo poljoprivrednicima dolaze do svojih imanja, jer ima baš dosta zapostavljenih njiva koje čekaju obradu, ali zbog te loše komunikacije nisu ljudi mogli da obrađuju njive. Evo sad se to otvorilo i puno ljudi je počelo ponovo da radi, njive se grupišu i počela je poljoprivredna proizvodnja nekako da oživljava, baš zbog toga što komunikacije su dozvolile da se dođe do parcela. U Ribaru reklo se može putničkim auto, može i kod vas, ali ono što je bitno, znači jedan novi podatak, one njive koje su bile eto urasle u korov, sada se ponovo rade. Upravo tako, upravo tako. I ovaj, imamo još potreba da se uradi, ali ovo što je urađeno do sad dalo je opipljive rezultate, vidljive rezultate, da. Selo ima veliki atar, naravno nisu baš svi putevi nasipani, ali bit će. Pa me zanima koliko jednostavno to olakšava vaš život. Ne samo ono put do njive, pa ovako, onako, nego jednostavno. Čuli smo da ovim putem sada se lakše stiže i do susednog sela koje se zove Trućevac. Da, Trućevac i kroz Trućevac se prolazi iz do manastira Manasije, do Resavske pećine, do Lisina i tako dalje. I to je jedan praktično i turistički put koji skraćuje od Jagodine put do Despotovca. Eto, ta akcija grada praktično dovela do rezultata da se razvija i turizam. Upravo tako. Tako da, evo, više ljudi je sad saznalo za Dražmirovac i da vide šta mi ovde radimo zajedno sa gradom Jagodina.
Znam da je sada ona isto tema održavanje puteva, jel pomaže tu grad? Pa grad pomaže, pomaže grad. Kad imamo pomoć kad... Recimo, proletos bila kiša, letos... Da, onda grad nam je pomogao u tom smislu da smo te putove ponovo sanirali, popunili. I ostavi za svaki slučaj ima višak da može da se, ako treba, ponovo popravi. Tako da i naši meštani, baš oni, ako im je nešto hitno, ako vide da je put oštećen, mogu da dođu da uzmu peska koliko im treba, ovog tucanika, i tako da... normalno prolaze. Najveći problemi su bili oko vršidbe, jer kombajnu treba i malo i širina i tako dalje i teško je prolazilo, ali sa ovim što je urađeno, bilo je nesmetano ove godine. Vi ste se vratili iz Beograda u rodno selo. Da. Da li biste se vratili da nema svih onih uslova, sve ulice asfaltirane, evo ovo urađeno, putevi... Pa teško, evo selo sad praktično ja imam komfor kao u Beogradu. Gospodine Malenoviću, kažu da nekada ovde kroz Dražmirovac ovim putem i traktor nije mogu da ide. Tačno je, a sada je popunjeno to i tako da može i traktor, a i još pešice, još bolje. A i putnička auta, evo mi stigu smo. I putnički auto, evo. Kažu ovi sada kada iz komšinskog Trućevca popiju neku, idu ovde da ih ne bi policija zaustavljala, ali to tačno? Nije zbog policije, idu zato što je bolji put. Evo, ajde malo da šetamo, da vidimo. I bliže. Tvrda podloga? Pa kako da nije tvrda podloga, jeste. Nasipano je i samo se vidi ovde kako je. Čak ni ova voda letos nije ga uništila? Nije. Ove nenormalne kiše što bila. Priroda ga nije uništila. A evo vidjeli ste ovu gomilu gore, kamena. Tu imate da dodaje tako. Da se doda, da se popune, ako negde je rupa neka bude tako to. Što znači sve ide u... Gde ste radili, šta ste bili? Pa radio sam na više mesta, a zadnje je bilo u elektrodistribucija. Odlično. Kao dete, kad se setite vašeg sela kao dete, pa pogledamo danas sve šta ima. Koja je to razlika? Velika. Velika razlika, sve ide na bolje, ne znam šta da drugo kažem. Vidimo, u selu asfalt ima prilično. Ima, i sve je asfaltirano, i sokaci, i sve. Jednom rečju, da li ste zadovoljni dosadašnjim radom Jagodinske lokalne samouprave? Pa jesam, trenutno jesam, zadovoljan, ne znam šta bi moglo još da se uradi. Imate fudbalski klub, imate dom kulture, imate sve. Da. Škola u selu radi. Ima, radi, škola, napravljene su i ove tribine i sve. Asfaltirano je dole, ograđeno da lopta ne odlazi. Pa jeste bili negdje u inostranstvu, ste putovali sa gradom? Niste. Dobro, vi ste jedan... U stvari sa opštinom sam bio u Beču. Eto, vidite, Beč. Ali ne sad, prošle put. Dobro, bitno je da ste bili. Bio sam i u Grčku. Opa, pa vi baš putovali. Pa da. Svaka čast. A to je zahvaljujući opštinskoj vlasti. A tu je sa nama još jedan gospodin iz sela. Predlažem da krenemo na više polako prema autu, pa da pričamo malo. Ovo selo zaista ima puteve sada. Pa, kad sam ja došao u ovom selu, kakvi su putevi bili... Čekaj, dakle ste došli? Ja sam iz Makedonije. Vi iz Makedonije? Da, oženjen sa lepom Srpkinjom i tu ostao i kad je bilo i blato. A sada ovo, ajde da kažemo da je zlatno. Čekajte, vi ste prizetko. Da, baš tako. Prizetili se ovdje. Da. Kako je u Makedoniji, ali odlazite? Pa, bio sam prošle godine 7 dana, dobro je. Odakle ste, iz kog mesta? Kočani. Kočane, baš Kočane ili neko selo pored? Pored sela, jedno. Odlično. Je li ima ovakvi puteva? Pa nema takve, sad Kinezi tamo prave drugi pute. Kako Kinezi? Pa da, oni su gledak prodali Makedoniju Kinezima. Rade se putevi u Makedoniji. Ali ovi poljski, seoski, do Njiva. Poljski putevi nisam ni gledao, nisam ni išao tamo, je rodbina posetiti, rodbinu vidjeti. Ali sigurno nisu ovako. Ovako nije, garantovano. Ovo zaista, pa negdje... Iako imao i dosta kamena, nisu uspjeli da naprave tako nešto. Dobar dan! Dobar dan. Srećan rad. Hvala se lepo. Šta se ovo radi? Pa ništa, priprema da bacim đubru pa onda da sadimo pšenicu. Mi evo slučajno pođo smo ovim putem, vidimo može auto da ide? Može.
urađeni su svi seoski putevi, tako da može da ide. I dođo smo do vas, evo sada vidimo, radovi u toku, sprema se. Priprema. Za pšenicu, ova godina baš i nije nešto naklonjena. Pa nije ni cena i ni prinos nije bila, ali zato se nadamo da će da druga bude bolja. Nada ima uvek pravo postoji. Samo u sebe i u Boga i u ruke svoje. Do nas je da odradimo što treba, a sve drugo nije više do nas. Ono što je interesantno, ovi putevi, rekao se da su urađeni svi. Da. To ranije nije bio slučaj. Pa nije, nije. Sada se lakše dolazi? Dolazi se do njive, dolazi se svugde, znači može autom da dođe da se obiđe, ne mora da se ide traktorom ili nekim drugim tereti vozilima, tako da i nije loše, znači dobro je. Je li to samo u vašem selu ili u... Ja mislim da je svugde, mislim da je svugde, znači... Kada je u Jagodinu u pitanju? Da, ja što znam, naš tijatar i što se Galiče, svi su drađeni. Sad, za dalje ne znam, ali mislim da su svi. Sad čuveno ono pitanje, koliko to vama znači? Pa znači puno, jer možete brže da dođete bez rupe, bez truskanja, bez šta ja znam, lepše jednostavno. Gospodine Leković, ovim putem kojim smo sada stigli ovde, do ovih njiva koje vidimo da se obrađuju, nekada je bilo prosto nezamislivo, jedva mogli i pešice, ali tako? Pa ja da vam kažem, to je bilo možda pre 7-8 godina, ljudi su, mnogi nisu radili njive, jer nisu mogli da dođu do njiva. E sad u zadnje vreme kako je ovo lokalna samouprava Palma i naravno ekipa te pute obradili i uradili, sve se malo živnulo selo. To se vidi, sami se videli da ljudi obrađuju. Pre njive mnoge su stajale za paložne, niko nije radio, ne može se doći do njive. Tako da ja to, ja lično zaključujem da je mnogo veliki pogodak što je to tako urađeno, da to malo što ostalo naroda ne ode iz sela da obrađuje malo ove zemlje. E to je novi značaj nasipanja poljskih puteva da mladi ostanu na selu. Pa jeste, ja to kažem, ja sam to neki put pričao, kasno je, nije ikad kasno. Mnogi mladi ljudi, prvo nema, to je problem cele Srbije, nema mladih ljudi i tako dalje, ali ipak s ovim potezom ja mislim da će ljudi koliko toliko. Pazite, još jednu stvar vrlo bitnu. Mnogi ljudi koji su ostarili, koji ne mogu više da obrađuju njive, oni bar daju pod zakup nekome. A pre nisi mogu da daš, neće ni taj koji je uzeo pod zakup, ne može da dođe do njive. Tako da je to samo malo se poboljšalo. I mislim je to za mene pun pogodak, da ljudi stvarno malo. I da ljude, pa to je savremeno u Evropi, ljudi beže iz centra grada, dojde na selo da živi. Tako da ja se nadam da će to kod sad može neka vikinica ovdje da se napravi. Pa kako da ne, ima, već ljudi prave ljudi. Prema Moravi dole ima nekoliko prave, ima gore prema brdima prave ljudi, to je život, čisto, vazduh, tako da je da to po meni je mnogo dobro. Putevi su, što kaže, spajaju narod i ljude, to je treba za mene pun pogodak i treba. Mislim da kad mi je neko pitao, ja kažem malom Popoviću, nema mnogo tih poljskih puteva, mislim, ne da urađeno je, ne da Boga mi po meni, 2/3, možda i više. Još možda fali 1/3, možda i manje od toga, 1/4, da se obradi, mi smo završili puteve Poljske, asfaltiranje je već to završeno davno, dom urađen, tako da mislim, malo je selo i nemamo mnogo zahtjeva. Stvarno, mislim, lokalna samouprava je sve učinila što je mogla, ne samo za nas, nego za sva sela u opštini, u gradu Jagodine, i tako da sam ja lično kao čovjek zadovoljen. Evo tu je vaše komšije, pa da pitamo njega, kako vi gledate na sve ovo? Ovo je stvarno super potez. Putevi su urađeni, do njiva može da se dođe. Videli ste da i kolima možemo da dođemo do naših njiva, da obiđemo, da procenimo šta treba da radimo. I tako, imamo jedno 5-6 domaćinstava. Mladi ljudi su prionuli na posao, nabavili su velike mašine, rade i pomažu drugima. Što je najbitnije, pomažu nama koji smo malo u godinama, koji ne možemo puno toga da radimo, pomažu nam. I tako, stvorilo se jedno jedinstvo i drugarstvo na neki način. Eto, ali sve je lakše kad imate dobre puteve? Kad imamo dobre puteve, da, sve je lakše, sve je bolje. I mi smo nekad kombaj nije mogao da prođe? Nije slučajno, ne samo kombaj, nego nije moglo ni mali traktor. Tek, i pešice pa teško? Pešaka je bilo mnogo isto teško, jer bilo sve to na neki način puno rupa, bara, vode i tako. Sada je puno bolje. Danas puno bolje. Eto, puno bolje. Stvaraju se uslovi za razvoj poljoprivrede i za razvoj seoskog turizma. Naravno. I mislim da ćemo da krenemo još bolje, još jače i stvarno... Uglavnom, putevi pun
pogodak. Gospodine Đorđević, evo i kada je u pitanju selo Duboka, atarski putevi nasipani, vidimo prema Moravi, zaista uređeno, dobro, država se stoji. Pa da vam kažem, prvi put urađeno kako treba i kvalitetno. Najkvalitetnije što je urađeno, ti putevi do sada su urađeni bez trunke, naših sredstava, sve od sredstva lokalne samouprave. Mi smo imali samo doprinose zavedene, nasipovali u manjoj količini, a sada, Boga mi je, urađeno je stvarno izuzetno dobri putevi. Putevi stoje ove treća godina, kakvi su i postavljeni. Narodu koristi. Mi za 5 minuta sad stignemo od naših domova, iz Duboke do svojih njiva. Evo, ljudi idu i motorima i kolima, završavaju svoje poslove i mislim da je to velike koristi. Nadamo se da će u budućnosti i dalje ide onaj što nije odrađeno, odraditi se, jer ne sumnjamo naš rad, naše gradske vlasti. Ono što je bitno, da je neko ovako zamišljao pre par godina, rekao bi ovo ne može da bude, pa ovo će da se prokopa, pa ovo neće biti tako kako se priča. Pa da vam kažem, u prošlosti je tako i bilo, zato što nije urađeno kvalitetno i bilo se prokopavalo svake druge, treće godine. Međutim, evo sad traje kao da je juče urađeno, a je već treća godina kako stoji. I puno je nabiven put i tako dalje. Ja vam kažem, i kolima, evo, malo čas sam rekao. Evo, mi smo išli kolima. Da, evo, kolima do Morave, možda se ide, što je naša katastarska opština i taj put urađen. Mi se tu graničimo sa KO Rajkinac, katastarskom Rajkinac, koji čak zbog brda idu ovim putem kroz Duboku i vraćaju se, ali imamo i asfaltni put ovdje do crkve, do mesnog groblja i koriste ovaj put za dolazak. Znači, nije se ni ishabao, ako tolika vozila prolaze. Vidjeli smo i da je asfalt urađen do manastira. Da, do manastira, to je velika stvar što je urađeno. Mi smo to za 2 minuta se dogovorili sa lokalnom vlašću, sa našim predsjednikom i odradili to, potreban je svima, pa i nije, kaže, da je urađeno do svoje vikendice i tako dalje, obične priče. Ovo je urađeno za sve meštane našeg sela i svi imaju koristi do naše svetinje, Svetog Jakova, crkve i vidimo tako dalje. Vidimo, kod vas u selu vode računa, ne uru do samog puta, negde gde smo bili, ne vode računa. Pa malo smo mi na jednom sastanku ili pred dom, kad se skupimo pred zadrugu, ono što se kaže, pa se dogovorimo. E bre, zašto si znao onaj kamen na put, ili nisi mogao da doreš 3 brazi i tako dalje. Tako da narod to sad poslušaju, malo te ne svi odoravaju do ovog puta da bi se očuvali ovi 3,5 metra, 4 koliko je nasipano. E sada, tu imamo i neke meštane, evo vi ste pošli mopedom na njivu. Baš tu je kofa, šta se bere sada? Ba, idemo do njive, zato što kupi malo, ima i dulece, kukuruz i tako te stvari. Nekada mopedom nije moglo. Pa kaki to, ni pesi se, teško da se dođe do njive. Kamo s traktorom ili kolima idem skroz, mene i basta, skroz do same obale Morave. Kolima idem, završim posao za 5 minuta i vraćam se. To je. Dakle, jednostavno uživate ove blagodeti. Apsolutno. Koje su zovu nasipani poljski putevi. Apsolutno, dečko, mi smo toliko doživjeli i došli smo do dobrog puta i do dobre uprave i do svega dobro, nema tu. I to nije samo ovaj put, i nije samo u vašem selu, u svim selima. U svim selima, ja pogotovo idem malo i levo i desno do Rajkinca, i do Malog Popovica, tamo i do Glogovca, i tamo isto uradimo dobro. A tu je još jedan meštanin ovdje iz Duboke, vaš ime i prezime? Staniša Marjanović, član mesne zajednice. Gospodine Marjanoviću. I tu sam bio 11 dana dok se radili svi putevi. Išao sam, dežurao sam po ceo dan tu nam. Kako radio? Oh, super bilo. Nije bilo fušaranja? Ne, bilo. Ništa. U Isu Jablan, njegova firma je radila prvo li kako treba. Nisu ništa. Sada traktorima, kolima? Ide biciklama, čim hoće kolima, kuj hoće da ide. Do svoje njive ima da dođe. Nekada nezamislio. Nije moglo. Voda išla, kanali bili, tuna, to ima sigurno 30 cm kamen postavljen. Jer ja sam išao s njima 11 dana, sam kontrolisao sve to, mesta zajednica ne odredila, na Strujicu smo bili, te smo to kontrolisali tuna. Davali smo i piće, tu imali smo jednu kolibu, tu oni tu je... A pa zato onda sve to ovako izgleda, vihi. Častili? Pa da, častili smo i što rade putevi. Kako. Inače putevi bili besplatni, sve je grad finansirao. Da, grad i opština, Dragan Marković, Palma, sve i što ne šalji na more, u inostranstvo, svud. Mi idemo iz Duboke, idemo i ja sam bio. Gde ste bili? U Grčku sam išao nekoliko puta. Supruga moja bila je u Beč. Kada, sada ovo poslednje? Ne. Ranije? Prethodne godine. Prethodne. I sve je
ok. Samo možda kaže neki da greši dušu i zina da kaže da Palma nije dobar. Sve. I ne plaćamo prevoz, ništa, idemo u Jagodinu kad koji hoće. I koliko hoće? Da, može 5 puta 10. Autobus ima 10 puta. Gospodine Markoviću, evo nas ovdje u Rajkincu, selo malo, ima i brdski teren, ima i onaj moravski, vidimo ovi poljski putevi, sve u redu, nasipani. To lokalna samouprava grada Jagodine, prošle godine nasipalani dosta puteva i više nego što ni sledovalo po tamo po njihovom dogovoru po selima kako su se dogovorili. Ovde ovaj put godinama, kako ja znam i kao dete još, on je bio neprohodan, išlo se preko tamo preko njiva, preko lugova, bilo je šančevi do pojasa ukopani. E sada to je sve nasipano, prošao je buldožer, poravnjao, nasipano tako da sada idu putnička kola tamo za brdo. Mi smo autom došli do ovde. Autom smo došli, može da se ide i dalje, jedno od još 2 kilometra tam dalje, možda se ide kolima slobodno, nije ništa sporno, kola možda idu, jer put je stvarno urađen kako treba. U nekim selima kažu sad kad imaju put, mnoge njive koje nisu rađene sada se rade, ali to slučaj i ovde? Pa tu kod nas nema ni jedna njiva da se ne radi. Sve se njive rade. Sve njive se rade. Naš narod je obično vredan i neće da dopusti da se to par loži. Jedino baš neko koji je otišao dalje tamo po gradovi, ali to možda neki mali broj, možda ima 2-3 parcele koje su zapušteni, inače sve se radi. E sada, kad ima ovakvi putevi, onda ima elan da se više radi, da se više stvara. Radi se dosta i nema ništa kod nas da je uparloženo da se ne radi. Radi se. Jel održavate ove malo puteve nekako sada ili ima li potrebe za održavanjem ili je to jednostavno kvalitetno urađeno? Za sada je kvalitetno urađeno i nema šta da se održava sada, posle godinu neko će da vidimo. Jedino ovo što treba malo da krešemo sa strane. Ali to vi morate sami to? Pa moramo sami, ali to nekako mnogo teško ide da se skupimo samo kad mora da prođe kombaj, da se vršel kombaj ne može da prođe kad je tesan put. To jedino, to mora da se prođe, da se skupimo, da se prođe, da se očisti, jer to trebalo bi svaku godinu da se čisti, jer to raste ovo sa strane, dosta pušta se. I da zaključimo u našu priču. Vi imate 70 i nekoliko godina, još kao dete ste ovde prolazi, igrali se, put je bio neprohodan, 70 godina se čekalo na sve ovo. Čekalo se, ali došlo je vreme i kad je to urađeno, kad je sve to nasipano i doterano, da sada idu putnička kola. Ovi lovci sada idu tamo kolima koji zna blizu do Mačevački atar. Gospodine Petroviću, evo u Rajkincu vidimo dosta puteva poljskih nasipano. Jeste, zahvaljujući prvenstveno lokalnoj samoupravi i gradonačelniku gospodinu Palmi, i bez njihove pomoći to ne bi se moglo uradi, jer naša sela su sve siromašnija i sve staračkog domaćinstva sve više je, tako da nema to ko da radi i onda bez pomoći lokalne samouprave to danas bi bilo teško. Gro puteva, oni glavni, su urađeni. Putevi prema brdu su urađeni u dobrom delu, mislim, glavni frekventni putevi. Ima nešto što bi i moglo i tu i tamo, ali mislim da je u suštini najvećim delom odrađeno. Takvi putevi čuvaju i mašine? Normalno. Bez dobrih puteva, prvo je habanje mašina veće, drugo i sav taj bričet koji treba da se izveze sa lošim putevima je i sporo i teško, tako da je to jako dobro što nam je odrađeno
za naše selo, a i za ostala sela u opštini. Čuli ste i vidjeli. I zato neka svako selo u Srbiji bude uređeno poput jagodinskih.